kino i delikato ili akcije kao što je Topli dinar. Zapravo Persu su ljudi. Veoma mi je velika čast da mogu danas da govorim ovde vama o tome šta osjećam i što mislim u ovom trenutku. Hvala vam što učestvujete u nizu i što ste učestvovali u nizu pobjeda koje smo ostvarili i hvala vam što ćete biti deo budućih pobjeda. Živeli i odvojeni. Marko i Sloboda su rekli sve ono što je veoma bitno i ono što bi trebali svi da znamo, a ja se nadam da vi svi dobro znate ko ste i šta ste i gde radite. Sa željom da se iz godine u godinu uvećavamo i da nas je sve više, ali ne samo tako što ćemo širiti tržište, nego da su ovi naši mladi ljudi koji vidimo ovde dosta, malo više izmešaju i naprave neke nove naraštaje. Želim vam ugodno veče i sve najbolje u životu. Živjeli!